nešto tako, da, kako ti kažem, nema, da ovo, da... Da bi si imala pola stvari koje bi imala, da, da si planirala. Da, uvijek sam se više trudila da ispane, kako ti kažem, bolje. Sad ću da nam umasim pogačicu. Ovu seljačku obično. Znate, oni uopšte ne peru ovih tigre za jaja. Oni samo peku izdove i izdove jaja. Pa kao, nemaju ulja, pa kao. Ne, nego izglede da peru, nije to da ulje, vero. Da. Pa šta si peku, jaja, ja neću da peru. Da, to bi taj rad. Špaklom ne mogu da skinem jaja, onda bi je jasno. Koliko je to otišao kurac. Nema, šta radim, da? Mene boli ovo mi je ovo malo, znaš, kidaj im duže po jedne, a je...